Dobrodošli u novi video. Danas evo idemo malo po balice. Znači idemo po sjenažu za krave. Ovo je bila soja koju smo sprkali u najlon, no. Nismo imali kombaja da napravimo pravu silažu, onu koju treba gaziti, ali ovo nam je više bilo loše. To nismo ni kosili, samo smo ovo gore pokosili. Evo tu imam jednog mladoga vozača koji vozi, uči se. Šar planinac uvijek uz nas. Evo, sad se polako vozimo po bale. Soja nam nije baš previše uspjela, pa smo je srokali u sjenažu. Obavezno se subscribe-ajte, pratite nas i tako to za novih videa. Traktor još nije dobio haubu, ali dobit će, samo polako. Došla je zima, hvala Bogu, evo već još malo nova godina. Za jedno 7-8 sati dobili smo nekih 12 bala na ovome što je pokošeno. Evo, to je jedan malo veći komadić. Nije veliki, ima jedno 4, ali u šumi, u ničemu, kud ideš ti? Moraš doći gore do bala više. Dobro. Evo ga, polako se vozimo, učimo se. Ja mali jobac je tu koji se uči isto. Od malena, kak se veli. Ali ja sam to uvijek uz njega. Blizu, noga uz nogu, kak se veli, da ne bi bilo slučajno, nismo znali. Eto. To je ovo starogodišnji snimak još, kak se zove. Ne vidite, malo ševrda, ali uči se polako, naučit će se. Nema brige za to. Mlad je. Hoće. Tako me treba pružiti priliku. I uvijek pomoći. Ne zaboravite lajkat, prokomentirat, šta velite, da li će ta soja biti dobra za... Da li će ta soja biti dobra za kravice, to mi recite samo. I to je to za danas. Lijep pozdrav.